Zdravo, ja sam Amina. I ja sam Marija. I pokazat ću vam kako smo napravili svetleće minjuše. Znači ovako, ovo su svetleće minjuše, ali pokazuju se kao da nisu. Stavimo, stisnete tu i... Svetle. I svetle. Pa da ih stavite na uši, svetle, svetle. To svaki. Ali to je samo za decu. Za odrasle, ne. Vidite kako ovo svetli. Da. I mi smo ih napravili tako što smo uzeli plastiku. Plastika, pa onda jodi sokić. Onda smo stavili iz onog malenog, ono kako se beše, zvaše, onog malenog, onu lopticu što ima unutra ono svetleće, polomili smo. Uzeli smo ono što ima ona, odakve. Stavili smo ram, kupili smo u svakoj kozmetici i dobili smo ovo. I onda samo tičnemo tu, stavili smo žice kao za televizor, znači znate vi što je to. I tako smo napravili ove svetleće minjuše. Ćao, vidimo se. I, imamo baš dobar smisao. Da. Ćao.